dalje ruke od pravosuđa. Ono nije ni tvoje, ni moje. Ono je za pravdu, za sve ljude. Tebi dajem glas zato što se baviš politikom. Zato što očekujem da ćeš ispuniti ono što si obećao. Za sva ostala mesta u državi, tražim da biraš među nama, biračima, na javnim konkursima. One najbolje. Ja biram. Ja biram.